Na poziv predstavnika Svetske organizacije slobodnih zona u okviru proslave desetogodišnjice dodeljeno je priznanje Slobodnoj zoni Pirot za promociju misije i unapređenje slobodnih zona na nacionalnom i međunarodnom nivou. Najveći i najznačajniji kongres slobodnih zona održan je u Dubaju. Tamo je bilo oko 2000 učesnika iz 136 zemalja. Inače, u svetu postoji oko 3000 slobodnih zona i većina su, da kažem, članovi ove svetske organizacije. Bili su svi prisutni sem kineskih slobodnih zona, a nama ovde u slobodnoj zoni Pirot sem časti da prisustujemo uopšte jednom tako visoko organizovanom izuzetnom skupu, pripala i čast da dobijemo priznanje za jugoistok Evrope kao zona za primjer i zona koja propagira sve vrednosti slobodnih zona i koja je doprinala razvoju i svetskih zona uopšte i same organizacije, svetske organizacije slobodnih zona. Na kongresu su napravljeni mnogobrojni B2B sastanci i kontakti sa predstavnicima slobodnih zona i kompanija sa ciljem uspostavljanja saradnje. Izvršni direktor Slobodne zone Pirot Vladimir Ilić je prisustvovao i ministarskom sastanku. Na skupu je prisustvovao Gerhard Šreder koji je održao predavanje, bio je generalni direktor Siemensa i kažem, bila nam je čast da čujemo šta se dešava u drugim zonama, koje su noviteti u razvoju zona. Nadam se, na primjer, bili smo u obilasku jedne od najvećih zona na svetu u Dubaju na njihovom aerodromu, gde dnevno radi 70.000 ljudi, gde posluje 2800 kompanija, gde je promet u toj zoni Dubaji preko 70 milijardi evra, gde je veštačka inteligencija na visokom nivou upotrebljena u poslovanju slobodne zone, ali isto tako smo i mi uspeli da predstavimo našu slobodnu zonu Pirot i ono što ovde radimo. Prilikom posete najvećoj i tehnološki najsavremenijoj slobodnoj zoni u Dubaju, delegaciju je primila njena ekscelencija Amna Rashed Lotah, generalni direktor Dubai Airport Free Zone, sa njenim timom. Tom prilikom izvršni direktor Slobodne zone Pirot Vladimir Ilić poklonio je direktorki Pirotski ćilim. U Slobodnoj zoni Pirot posluje 20 proizvodnih i 40 uslužnih firmi. Pirotska zona postoji od 1996. godine. Za sve vreme rada zona je postala generator razvoja privrede u Pirotu. Ilić najavljuje proširenje Slobodne zone u saradnji sa lokalnom samoupravom Pirota. Dobra je i povoljna poslovna klima za investitore, kaže Ilić i ističe da je Pirotska zona prošle godine poslovala sa 217 miliona evra suficita, što je svrstava među najbolje zone u Srbiji, ali i Evropi.